Dobro jutro ekipo, dobro jutro vredni narode, nedeljom. Idemo po Necu koji je uveliko trebao da bude pokupljen u 5:20, međutim kasnim sa razlogom. I idemo po Sekulu, da vidimo, sad će ovaj idemo u Tepa. Dobro jutro gospodine. Jesi, jebate kura. Mani, Si zamrzno mogu. Išijas. Išijas. Gde živi naš drug Sekula? Pravo. Ajde sad samo ga nabodi tamo. Neće on da ga nabada, moram ja. Stavio sam 2 litre vode. Evo ga, Sekula probudio se. Dobro jutro, gospodin. Ćao. Meni smo ne krenuli, već spava. Da ga probudiš. Pojma. Šta Ne, kažeš? pazi, liči. Liči na umrlicu, stavio s desne strane. Ali ja mislim da ono čovjek u levu stranu. Jeste. Ili je to neka reklama. Moguće za reklamu za sporiju vožnju, ne pretiči me. Ali ili kao neki sertifikat. Najverovatnije sertifikat, nije umrlica. Pa ne, slika je u koloru. Da, ovo je u koloru. Da, jo majko, dobro je. Koji će mu djavo to majke ti? Pa umjesto početničko P stavljaju sliku, ono, kao na fejsu. Info. Bože šašta. Brate, dobro. Nalazimo se, ne znam ni ja, gde smo, negde gde su ove krempentine od sepeltina, znači cik-cak opet, nemam pojma, znači muka nam pripala njemu, to jest. Šta je naroda i naroda. Dužina pećine je 4,5 km, 2830 metara je ispitano, nadmorska visina od ulazne kapije gore je 485 metara, mi ćemo se spustiti na 405 metru nadmorske visine, što znači da silazimo 80 metara ispod zemlje.
Nije. Samo za goste. Vodu pa piše on.